Nikad više negativnosti na ovom YouTube-u. Vreme je da se okrene nova strana. Svi znaju da prvi je muđe za njega, čuli su skuta. Milion suba tu je došao, ono spuno truda. Njegov čale je uz njega uvek bio tu. Sada lagano prelaze GTA, A i Q. Balkan alert, taj sve izveštava. Najbolje obaveštava o tome šta se dešava, uvek rešava. Najbolje vlogove, ne znam daily upload svaki dan. Ja čekam do kaj bi sam sredim. Iz posle nam takođe dolazi i mali bake, fini gotivan. Dečko vole mu klipove svake, ali nije on jedini nizak. Tu je i gobe mito, hiljade i hiljade sabova, ne mogu svi to. Mnogo loš kvalitet kada je 360B, a kvalitet je na mestu na kanalu Miloš HD. Ima lova, ima kantera, he kings 3, najbolje igrača kantera. Ocenu on daje za League of Legends, ima znanje institucije.